cuca. Io tarata, tarata, camasa, cucuca, liua. Mana tarata, tarata, kayuyu, tate, makukuka, katem, kukuka. Hajde pjevaj sa mnom. Hajde pjevaj Medo Brundo. Hajde pjevaj Medo Brundo. Medo. Neće da. A hoćeš kad? Ma. Hajde, a ti si zmija. A hajde pjevaj. Ti stavi lijevu. A hajde. Zdravo. A hajmo. Trči zeka. A hajmo. Pepa. Kad si sretan. Neće se tugi. A hajde. Tasun, tasun. Neće sama nama. A hajde. Ti si moje Suđe. Neće suđe. A hajde. Trči zeka. Neće seka. A hajde. Medo Brundo. Neće mi da bluda. Hajde pjevaj. Kad si sretan. Hajde pjevaj. Džiha, džiha. Neće ciha, ciha. Džihaj. Neće Čihu, ciha. čihu, čihu. Neće cihu. Ajmo čihu, čihu. Neće cihu, cihu, cihu. Hajde mama kukunka. Neće kuka. A koji hoće? Hajde bila mama. Neće kuka, kuka. A hajde. Džiha, džiha. Četiri. Krute. Džiha. Neće puta. Hajde. Nema više. Pa nema više. Pjevaj. Razgotala. Hajde pjevaj. Bila mama kukunka. Kuka. Hajde. Ovo je kada... Nemoj! Hajde da pjevamo, hoćeš?